Pavle, nemoj da jedeš čarape. Ne jedim, ja sam samo hteo da pokažem čarape, ove nove. No. To su domaće čarape, čuvene sirogojno. Zovu se sirogojno zato što se prave na divčibarama. Pa da, to je baš logično. Pa jeste. Zato što se sirogojno je stari naziv za divčibare. To je ostalo tako, da? Bravo. Jedna zanimljivost, da. A da li si ti kupio te čarape da ih držiš u ruci, da ih jedeš ili zbog čega tačno? Pa ne, ja ih držim ovako zato što ne mogu da, ne vide mi se noge ovde. A ne vide ti se noge, ali dobro, možeš to možda i na rukama da nosiš. Može, ovi neki to i nose kao rukavice, vidite. Šta te što ne može da se razvuče pa na glavu da staviš? Pošto su u drevna vremena na divčibarama to i nosilo. Divčibare imaše ime planine, a ima jedno mesto koje se tamo nalazi i zove se Maljan. Neki misle da je obrnuto. Evo vidite. A ja sam baš jedan dan pomislila stvarno da stavim tako čarape na ruke jer nisam imala rukavice i ja sam smrznula. Pa što nisi? Pa eto, mislila sam kao to ne može, ajde. Vidiš da je vrlo praktično. I meni se ruke zaledile i postale modre. Jedino nezgodno kad ti zazvoni mobilni telefon kad imaš ovo na ruku. Da, ali možeš da se ovežbaš da to radiš licem. Šta da radim licem? Pa da se javljaš na telefon. Kako bi ti to izbrala? Pa imaš nos. Dobro i? Pa i ovako spustiš glavu do ekrana i ovako i tu lupaš po ekranu i javiš se. Aha, može. To je to. Da. A kako možeš ono prevučeš? Pa sve to možeš da uradiš na taj način. Kako pokažeš? Pa ovako nekako. Ili na ovu stranu, zavisi sad kako kome. Dobro. Ja samo još jednu zanimljivost da vam kažem, pošto smo zaboravili to da kažemo prošli put. Tara, reka Tara, čuli ste za reku Taru, koja protiče kroz Vojvodinu, onaj veći deo Vojvodine, ne uliva se u Drinu, kao što smo tvrdili prošli put, to je bila potpuno bez veze. To je bila neka bez veze šala. Ma ne, nešto sam ja pogrešio. Ona se uliva u Crno more, direktno. Da, ko je na granici sa ovom... Ko je na granici? Crno more. Je na granici sa kim? S Mađarskom. Jeste, i Crno more je na granici s Mađarskom, tačno. Da. To bi bilo to. Da, sve to. Dobro.